Nećemo još dugo, znam da ste svi željni da se međusobno družite. Pozivam sada našu prijateljicu Dubravku Negre, direktoricu Evropske investicione banke za Zapadni Balkan i našeg prijatelja Lazu Kekića iz The Economista iz Londona da mi se priključe ovde na još jednom kratkom razgovoru. Nadam se da mi u pauzi poslužimo piće. Ili da će biti. Da, evo još jedno. Da krenemo odmah. Dubravka, imao sam prilike da pogledam vaš godišnji izveštaj za 2017. godinu. Nekoliko stvari mi je tu upalo u oči. Kaže da je rast investicija u periodu između 2013. i 2016. u Evropskoj uniji 3,2%, što je više od rasta koji je bio u predkriznom periodu. Govorimo o 95. do 2005. kada je bio 2,8%. Kako takvi, zaista ohrabrujući pokazatelji i ovo izdanje, The Economista u mnogome govori i gospodin Kekić je rekao u kojoj meri se svetska privreda oporavlja, da je u Sjedinjenim Američkim Državama nezaposlenost pala na najnižu moguću stopu do sada, da se oporavljaju privrede zemalja BRICS-a, da se stabilizuje privreda u Kini, da Evropska unija ima značajan rast. Kako takvi podaci mogu da utiču na ovaj vetar koji duva na, da kažem, srpsku ekonomsku lađu? Pa evo, da pozdravim sve prisutne i da se zahvalim na pozivu, da učestvujem u ovoj diskusiji koja je vama interesantna, mada nadam se da neće biti previše duga da bi vi mogli da uživate u ostatku večeri. Mislim da je momenat definitivno dobar u ekonomskim trendovima, postoje usponi i padovi. Mislim da smo trenutno u momentu nekog uspona i to se vidi i po ekonomskim pokazateljima. Što se tiče samog investicija u Evropskoj uniji, one su rastu i, da kažem, pozitivni pokazatelji su prisutni, međutim, još uvek nisu na nivou, da kažem, željenog, odnosno onog najoptimalnijeg nivoa koji je potreban da bi se održao dugoročan ekonomski rast i mi se nadamo da je trend dobar i pozitivan i da će se nastaviti, međutim, ipak postoje, da kažem, još uvek neki delovi, odnosno momenti koji bi trebali da se jačaju. Kada pričamo o javnim investicijama, ona su i dalje, da kažem, ipak niža u Evropskoj uniji u odnosu na neki period pre krize, znači pričamo na nekom nivou 2,7% društvenog brutog proizvoda koji je, da kažem, još uvek nedovoljan. Mi kao institucija pokušavamo da utičemo pozitivno na trend povećanja investicija koji pozitivno treba da utiče na povećanje i društvenog proizvoda i na smanjenje nezaposlenosti istovremeno kroz Evropski fond za strateške investicije koji smo lansirali zajedno sa predsjednikom Evropske komisije. Međutim, sve to je donekle i dalje, da kažem, u nekoj uzlaznoj putanji i ja očekujem da će taj trend da se nastavi u narednih par godina pod uslovom da imamo geopolitičku stabilnost koja nam je neophodna kako u Evropi, tako i u svetu. Naravno, Amerika je tu negde donekle se brže možda oporavila u zadnjih dve godine u odnosu na Evropu, međutim, Evropa je prati. Mislim da je definitivno neophodno da se trend nastavi, a nastavit će se ako budu ispunjena dva kriterijuma po nekom našem viđenju, a to je da se investicije, pre svega i ulaganja u inovacije, u obrazovanje, u visoko obrazovanje, u sposobnost, znači i neku neophodnu prekvalifikaciju ljudi nastavi, kao i u infrastrukturu, pre svega u transportnu infrastrukturu. Znači, to je, ja mislim, donekle su neki parametri za Evropsku uniju, ali ti su parametri primenljivi i na region. Ovde, naravno, region ima svoje druge probleme, međutim,
oni su usko, da kažem, ekonomski oporavak regiona i usko povezan sa oporavkom u Evropskoj uniji, jer je naravno Evropska unija najveći partner svih država u regionu. Mi vidimo tu neku korelaciju, rast ove godine u regionu je na nivou od 2,3%, veoma sličan sa rastom u Evropskoj uniji. Ono što je pozitivno, to je da su sve zemlje Evropske unije zabeležile ekonomski rast u ovoj godini i to je zaista jako pozitivno. Vidimo donekle ravnomeran rast u zemljama u regionu, u Albaniji o 4%, dobro, Srbiji nešto manje, Crnoj Gori malo više, znači tu su neke oscilacije, ali u svakom slučaju jako je povezana i jedna, znači, privreda ovog regiona sa privredom Evropske unije i to je normalno i ja mislim da će se ta stabilnost održati i opet ponavljam, kao što je u Evropskoj uniji neophodno da ulaže više u, ja bih rekla, ove tri ključne stvari, znači pre svega, znači inovativnost, razvoj inovativnog društva, razvoj digitalizovanog društva u skladu i sa Evropskom agendom za digitalizaciju, razvoj sigurne infrastrukture i transportne, ali i svake ostale, da kažem, ako su to neki prioriteti i ovog regiona, onda ja mislim da zajedno će region ići napred kao i Evropska unija, ali naravno to zavisi i od geopolitičkih prilika, kako u regionu, tako i kod nas. Vratit ćemo se kasnije na još jedno pitanje vezano za to. Gospodine Kekiću, vi ste došli prekjuče, tako, iz Londona. Juče smo dobili vest da je britanski parlament odbio da izglasa jedan od ključnih zakona koji se tiče Brexita. Tačnije, ako sam dobro shvatio, da će biti nemoguće donositi tu odluku bez saglasnosti parlamenta, znači Tereza May i njena vlada neće moći sami da odlučuju o svemu. Kako vi to komentarišete, evo, iz Beograda sada? Pa, znate, Robert, hvala. Takođe, pridružio se ovoj konvenciji Dubravi, zahvaljujem na pozivu na ovaj interesantan skup. Odgovor na vaše pitanje, kao što znate, Robert, ja sam veliki pobornik Brexita. Možemo... Da, gospodin Kekić je danas prepričao anegdotu, bili smo na The Economist konferenciji u Atini, gde je bilo nekih 800 ljudi na konferenciji, neko je pitao, to je bio dan uoči Brexita, i neko je pitao da li neko je od vas ovde za Brexit. Samo jedna ruka se podigla, to je bila ruka Laze Kekića, naravno svi su bili u potpunom šoku zašto je on za Brexit, on je kasnije to i objasnio. Te noći smo se svi negde probudili zbog vremenske razlike da vidimo rezultate i Laza Kekić je bio u pravu. Nastavite. Jeste, to je retkost u Ekonomistu, moram da priznam, većina kolega su za Remain, čak mogu da kažem da su mnogi plakali dan posle. U redakciji. Jeste. Međutim, kao Brexit, kažem, ja sam optimista o budućnosti Britanije. Znate, pre 500 godina kralj Henrik VIII je imao isto veliki sukob sa jednom birokratijom. Ta je birokratija bila u Rimu, ne u Briselu, i posle osnivanja nezavisne engleske crkve i otcepljenja od Rima, Britanija je doživjela jedan veliki procvat, kulturni i privredni, ja očekujem slično. U odnosu na vaše konkretno... I dalje niste promenili mišljenje? Apsolutno ne. U odnosu na vaše konkretno pitanje, dve stvari su tu. Prvo, ukazuju na taj veliki raskorak u stavu elite, koje i dalje se opire Brexitu, većina i novinara, članova parlamenta, biznisa. Međutim, običan narod je izglasao u demokratskom referendumu da je za izlazak i to se mora ispoštovati. I to što je juče bilo, ja bih rekao, to je prvi poraz Terize May u parlamentu od kad je premijerka, ali mislim da neće imati veliku težinu. Pregovori će biti teški između Unije i Britanije i vidjet ćemo kako se odvijaju. Samo još jednu stvar da nadovežem. Znam kad govorim o Brexitu da to možda ovde nekima i zvuči malo čudno s obzirom da je stremljenje, kao što smo čuli, ka učlanjenju Srbije u Evropsku uniju. I da li je to, ja bi dve stvari odgovorio na to. Prvo, moguće je da ono što važi za jednu Britaniju koja je peta, šesta, najveća ekonomska
sila na svetu, ni isto kao za manju zemlju. Moguće je da su različiti kriteriju. Međutim, postoji i druga interpretacija. Postoji interpretacija da možda ono što je dobro za Britaniju je dobro i za Srbiju. I znate, kad odete u neku zemlju, obično najinteresantniji razgovori su sa taksistima. I juče taksista koji me vozio sa aerodroma me pita za Brexit i kaže on meni na kraju, znate, ako Englezi tako misle, možda i to i za nas važi. Da, ja mislim da je u momentu kada je Brexit izglasan, da je bilo postavljeno ovde pitanje ili neki referendum, da bi većina elite, naravno i ovde, misle drugo, a većina stanovništva, mislim da je i ovde mislila upravo tako. Pa, znate, samo brzo da se nadovežem, ankete, vrlo zanimljivo zašto je to, u pravu ste, ankete o učlanjenju u Evropsku uniju u većini zemalja ovih balkanskih, koje nisu članice, velika većina, ali mnoge ankete u Srbiji pokazuju skoro izjednačeni procenti. Na neki način to je pitanje ovde za elitu. Šta vi mislite, Dubravka, evo da se nadovežemo, vi radite u jednoj evropskoj instituciji, zašto su elite za ulazak u Evropsku uniju, a obični građani, evo u Srbiji ili u tim zemljama, još uvek imamo i dalje neki par procenata da ih je više za to, ali jako puno je protiv toga. Šta mislite zbog čega? A svi neki pokazatelji koje vi govorite, i investicije, i vladavina prava, i ovo o čemu je premijerka govorila, govore u prilog boljem životu tih građana, kada reče o Evropskoj uniji, a oni i dalje, ako im postavite to pitanje, nisam siguran kako bi sutra referendum u Srbiji na tu temu prošao. Pa tu ima dosta odgovornosti sama Evropska unija, koja svojim građanima u Evropskoj uniji nije uspela da dočara šta to sve ona dobro radi za njih, a radi puno toga. Slično je, ja mislim, donekle možda i u nekim drugim delovima sveta, pa možda i u regionu. Što se tiče novih ulazaka, koliko god mi u jednoj evropskoj instituciji žalili što Velika Britanija izlazi, i kod nas su isto plakali dan posle, što Englezi, što ne Englezi, možda je to nešto što se otvara neke nove prilike u samoj Evropi i u svetu. S te strane se donekle i zaista pojavljuje neka šansa novog proširenja, što mislim da će 2018. definitivno imati akcenat na tome, bar što se tiče ovog regiona. Donekle prilike u Turskoj koje su takve kakve su, da kažem, opet na geopolitičkom nivou, otvore isto neke nove šanse i to su sve neke promene. Hteo bih da se tu samo sekund zadržiš. Kada smo razgovarali uoči ovog događaja, rekla si da prilike u Turskoj koje su donekle zatvorile turska vrata za investicije mogu biti velika šansa za naš region, pošto neki novac će ostati neupotrebljeno, tako? Pa da, apsolutno mislim da kad se tiče pristupajućih zemalja, odnosno onih koji pregovaraju za članstvo, a tu su, da kažem, Turska i region Zapadnog Balkana, definitivno, da kažem, postoji neka rezervisanost, odnosno pojavljuje se kada se tiče same Turske, da li je opravdano, da li neopravdano, nebitno, ali vidimo, da kažem, i očekujemo smanjenu aktivnost donekle samih evropskih fondova, pa donekle znači nekih evropskih institucija, i s te strane mislim da zaista stvara se jedan prostor koji treba da se popuni. I sada je pitanje da li su zemlje i koliko su zemlje koje su pristupajuće, a znamo koje su to, ili koje pregovaraju o članstvu, sposobne da iskoriste taj vakum koji se stvara i tu priliku u stvari koja se stvara za njih, i mislim da treba dobro da se svi pripreme, da budu spremni da iskoriste neka sredstva koja sam ja ubeđena da će doći u vrlo skorom periodu. Hvala. Lazo, vaša prezentacija danas u Skupštini, pošto znam da deo ljudi koji je ovde večeras nije bio danas u Skupštini, govorili ste o stepenima rizika za određene stvari koje se mogu desiti u 2018. Naveli ste terorističke napade u Evropi i u celom svetu kao visoki stepen rizika. Zanimljivo je da je tako glasala i publika, najviše njih, kao što sam malo čas rekao, ljudi se malo plaše da će biti problema sa Kosovom, Makedonijom, ne znam, Katalonijom u Španiji, ali se svi plaše terorističkih napada. Jel možete samo ukratko da ljudima koji su ovde večeras prepričate šta su to visoki stepeni rizika, šta su srednji, šta su mali u stvarima koje nas očekuju 2018.
Pa ima tu više rizika, ne znam da li bi se složio sa ocenama da se rizici smanjuju. Sigurno se politički rizici su, čini mi se, na visokom nivou i kao što sam danas rekao, postoji jedan raskorak između dosta pozitivnih privrednih trendova u svetu i povećanih političkih, geopolitičkih rizika. I umesto to, mislim, da ne govorimo o tim očiglednim rizicima kao što su napadi teroristički, da se ipak nadovežem na ovaj naš region. I bilo mi je vrlo zanimljivo i neki način pozitivno slušati predsjednicu vlade, važnost neposrednih kontakata, na neki način možda, ajde da i revidiramo ocenu o tome da na Balkanu ipak možda ne treba zanemariti da su i dalje rizici. Baš juče je bio izveštaj u Americi Council for Foreign Relations, koje je izuzetno ugledno jedno telo, koje je potenciralo dalje rizike na Balkanu. I čini se da njih ne bi trebali potpuno isključiti. Dobro, Kosovo, ali nije Kosovo jedino, tu je Bosna, tu je Makedonija. Čak ako gledate, dobro, danas je bio i ambasador Hrvatske, ako gledate odnose Hrvatske i Srbije, niste predsjednicu pitali o tome, oni su na izuzetno teškom nivou, koliko ja vidim trenutno. I ako ti lični kontakti između Edi Rame i Ane Brnabić neki način bi trebalo replicirati na nivou Hrvatske i Srbije, a umjesto toga otkazuje se poseta gospodina Vučića. Znači, Balkan, a dobro i postoji, nije samo Balkan, postoji recimo rusko-američki. Danas je, znam, gospodin ambasador pomenuo to. Ja lično sam vrlo zabrinut, jel, svi koji imamo decu za budućnost, na neki način teži su odnosi sada između Rusije i Amerike nego za vreme Kennedy, recimo, i krize velike kubanske. I zato je meni žao da gospodin Trump, koji je želeo da unapredi odnose sa Putinom, da njega onemogućavaju tome neverovatni napadi na izabranog predsjednika koji faktički u Americi žele da ruše predsjednika demokratski izabranog. Ja sam to naveo kao jedno od velikih rizika za narednu godinu. Vi ste, Lazo, zaista tipičan Srbin. Za Brexit ste, podržavate Trumpa, vi kao da živite u Londonu, nego u Beogradu svih ovih godina. Još jedno pitanje za Dubravku. Podatak koji me je jako iznenadio iz vašeg izveštaja za 2017. Da su direktne strane investicije na Zapadnom Balkanu pale drastično u odnosu na 2016. 2017. godine, da je rast u drugoj polovini 2017. zabeležen samo u Srbiji, što je takođe iznenađenje, jer često kada poredimo naše poraste GDP-a, mi smo tu negde na začelju, ovo je zaista pozitivno iznenađenje, a negativno iznenađenje je ukupna suma za ceo region. Možete li to prokomentarišati? Pa pričamo o 4,8 milijardi za 2017. U odnosu na to je The Economist Intelligence Unit. Moj članak. U odnosu na 7 milijardi pre 2008. godine, Srbija jeste zabeležila povećanje u zadnjih 6 meseci 2017. Sve ostale zemlje, nažalost, nisu. Ima više faktora, politička stabilnost u Makedoniji, teška institucionalna organizovanost Bosne i Hercegovine. Crna Gora je jako malo tržište sa te strane da bi privukla, da kažem, neke značajnije investicije, i mislim da je tu negde donekle prepoznato i u Evropi, a i u regionu, da jednostavno ta regionalna saradnja mora da se jača da bi region se predstavio kao, da kažem, spreman i jednostavno funkcionalan da primi veći nivo strane direktnih investicija, ili da, bar da se povrati, da kažem, na onaj nivo koji je bio početkom nekih 2000-ih godina. I mislim da je to prepoznato u Evropi i zato je počeo taj Berlinski proces 2014. godine, koji ima za cilj da jača region i ekonomske veze. To je donekle okarakterisano kao zamenu za evropske integracije. Ja zaista mislim da to nije tačno. Jedino snažan, uvezan
region koji međusobno sarađuje i razgovara i rešava sve probleme dijalogom, može da bude i privuče i bude prilika, da kažem, i za neka ulaganja koja će doći sa strane, jer bez toga apsolutno nema osnova za to. I mislim da su to prepoznali političari u regionu i da, kao što je rekla premijerka, 2018. je stvarno nekako su se, ja mislim, zvezde stvarno poklopile. Imate Zajeva u Makedoniji, imate Edi Ramu u Albaniji, imate stabilnu političku situaciju u Srbiji, znači zaista moment da se iskoristi i u pregovorima o jačanju integracije ka Evropskoj uniji, ali i u jačanju samog regiona i povezivanju samog regiona, i mi naravno podržavamo to što više možemo i ja očekujem početkom sledeće godine da potpišemo jedan vrlo važan ugovor, što donaciju, što investicioni grant za povezanost koji će pomoći povezanost, znači železnička infrastruktura je u pitanju, koja će pomoći povezanost Srbije i Bugarske u ovom slučaju, znači zemlje članice. Hvala vam oboma još jednom. Ostaje mi još samo da vam kažem, dobit ćete ili ste možda već dobili upitnike, kviz jedan za svaki sto, dobili ste? Da, potrudili smo se da postavimo 10 nekih pitanja koje nije baš lako izguglati, a mi očekujemo od vas da ne koristite Google. Onaj sto koji bude imao najviše tačnih odgovora, mi ćemo pred kraj večera pročitati tačne odgovore, dobit će nagradu, naše vinarije, specijalnu nagradu, svi učesnici tog stola dobit će nagradu, lepo se zabavite, komunicirajte po pitanju tog kviza i uživajte. Hvala vam još jednom.